Još u septembru mesecu ja sam formirao jednu radnu grupu koja je počela da proverava novac koji ide na Kosovo i Metohiju, znači pre svega u lokalnim samoupravama, i mi smo u 90% slučaja u lokalnim samoupravama rešili te probleme, došli smo do određenih podataka. Mi imamo, nažalost, obstrukciju upravo iz Gračanice i još 3 lokalne samouprave koje ne žele da rade po instrukcijama kako daje ministarstvo. Mi ćemo već ovih dana preduzeti određene aktivnosti, kad kažem mi, pre svega mislim na vladu, i prosto je neshvatljivo da neko ko želi, kome su puna usta Srbije, zakona Srbije, ne želi da sprovodi odluke i zakone Srbije. Za nas tu nema nikakve dileme, svi oni koji se ogluše o odluke i o nepoštovanje zakona biće sankcionisani i mi očekujemo u narednom vremenskom periodu da te lokalne samouprave ili će raditi kako treba ili će biti raspuštene.